Volim te. Ja tebe volim. Nije lako imati majku koja se bavi politikom. Vidimo se večeras, budi dobar u školi. Srbije mobiliše policiju zbog okupljanja građana u opštinama u kojima je pobedila opozicija i pokušava da zastraši građane kako bi poništila demokratsku volju. Ljudi koje smo ubacili, oni moraju mnogo više da provociraju na nasilje. Tako je da se to raspali. I šta kaže tvoja mama novo? Ma ne znam, da li je istina? Nema pitanja o mom poslu. Ne. Ne? Politizuju decu. Dobro je što ste pozvali na kontraproteste. Volao bi da ovaj put pameta Svinja Milošević. Trebalo bi to raditi kao nad Čauševskim. Hoću da razgovaram s tobom. Pa sad čekaj da završim razgovor. Kurac je... Vi ste ubice. Ja sve što radim zbog tebe.